Filipe, još jedno pitanje za vas. Evo, ja sam uvek pun pitanja kada su Atlas Prof stručnjaci u pitanju, pogotovo kada ste vi u pitanju i gospodin Predrag Đorđević. Jedno osnovno pitanje je šta je sad tu interesantno u svemu tome? Zbog čega? Kako ta metoda tako... Kako rešava sve probleme? Da. Metod sam po sebi, on je zanimljiv zato što nije opasan. Ne postoji bilo kakva neka situacija koja može da ugroži niti zdravlje, niti organizam, niti u trenutku nameštanja, niti kao posljedicu toga. U suštini ne radi se tu mnogo o atlasu kao kosti, radi se o svim ostalim situacijama. Ona se dovede u dobar odnos u odnosu na lobanju, moždina, krvni kanali dođu do, da kažem, oslobođenja. Znači nema bilo kakvih pritisaka koji mogu da stvore, da kažem, bilo kakvo opterećenje. Tako da, trajno je nameštanje i vrlo, vrlo efikasno. Ono što smo pričali, bukvalno za sve starosne uzraste, bez ikakvih komplikacija i sa 100% efikasnošću. Hvala vam puno, Filipe. Nema za šta.